Слободан Милевојевић из платформе Вана IT. Бавимо се првенствено развојем апликација за мобилне платформе као што су Android и iPhone. Што се тиче самог тржишта, наше тржиште је глобално и што се локалних, иако има и локалних пројеката, једна од локалних ствари на којима сад радимо је Android aplikacija za lokalni novinarski portal, da mu sad ne pomogu, ali to će biti uskoro. Što se tiče samog Zip centra, ono što nama znači su raznorazni kursevi koje smo imali, što uključuje recimo poslovni engleski, što uključuje raznorazne savete u poslovnoj komunikaciji, što uključuje raznorazne predavanje o tome kako se marketing radi u današnje vreme. I što se samog Zip centra tiče, mislim da je to prava stvar za ljude koji počinju svoj posao, jer omogućava prvenstveno dobru atmosferu između ljudi i nikad niste sami, uvijek ima neko ko će da vam pomogne kad nešto zaškripi. Tako da, eto, to nam znači.